Молодцы. Нет, это смешно. Ай, латирали ste me iz vrteške. Znači ja vama. Ti? Izvode. Ajde. Aha, ti si pao. Baš mene nazivaš padalicom. Da. Mi smo padalci. Hoće li ja da se vrtim na ovoj vrtešci? Nemojte opet da me lansirate. Ko hoće da vidi pravu lepotu? Ja sam najlepša na svetu. Gledalce moje. Moje najlepši na svetu cijelu. Ja, da. Da budem ovdje. Svi poni, slušajte. Princeza vas je pozvala da se okupimo na žurci na klizalištu. Klizalište je tamo. Evo me. Sada da budemo ovdje. Klizanje? Čekaj me. Parku, vidi kako je lepo. Da jeste. Idemo da rušimo. Ja, ti to znaš da to boli, prestani. Što se desilo? Ovdje je prava kamera. Jao, pa ovo se svo vreme snimalo. Ako se snima, ovo mora da se seče. Ajoj. Kako ti mogao uradi se? Neko uhvati damu, ne volim svestica se. Niko nije uhvatio sratu vas bude. Poni, šta se ovdje dešava? Želim da mi odmah kažete. Ja ću princesa. Rozi si igrali u parku. Ja sam im rekla da im klizalište u parku i da su imali da dođu. Onda su ovi lupili sa autom, pa su lancirali ovog i vrtešku. Pa su ušli vatili smijet, pa se Rarity onesvestila. Savršeno sam dobro. Pa se pretvarala da se onesvestila. Pa su razbili klizalište, pa su sad sve ove stvari tu. Na klizalištu. I sad ne znam što da radim. Izvini. Ne radim ništa. Ovo je savršen park. Hajde, poni, da se igramo u ovom parku. Au. Može konačno da se kliza. Ja sam pre uvek samo sedela. Gde su automobili? Tajno skrovište. Ja sam rekla da smo razbili kameru. Neuništive kamere. Samo može da se zamuti slika na trenutak. Sekundu jednu. Aha. A gde je onaj? A gde je sad onaj žuto naranđasti? Jesi ovde? Nemate. Znam si ovde. Imate, vidim te. Mislim da te ima ovde. A vidi, srušio si novi park. Da ti ja dohotim.